razmišljaš i da li ti uopšte smeta kada te nazivam Luna Gomletom, debilom, pijandurom, pijancem i tako dalje? Nije me nazvala nikad pijancem, rekla da sam bio popio. Nazvala te pijancem kada si otvorio vrata neku noć pijan i otišao napolje, veliku kapiju. Ti si jedna obična pijandura, to je rekla. Dalje, samo malo, to izvinjam, samo ništa lično slobo. Znači, da si pijandura, da si pijana, da ti je to posljednji put da si se napio, inače ne znam šta. To je rekla kada se vratila unutra u kuću, a ti si otišao napolje na kapiju. Čuti ti! Sam razumao kod tog pijanče, to ja sam mogu još 5 puta toliko da popijem, ja uopšte nisam bio pijan. To što sam ja sam stvarno odreagovao onako, malo sam ih preterao, iskreno. I ja sam njoj rekao tu par teških reči isto. I ne sam tad uputio im kako, kome neke teške reči, ali mislim da to nisu mi toliko teške reči koliko je to izrečeno nešto u afektu, neko besa, neko ono zastajanje, mislim, znam ja šta ona meni misli, nema šta ja tu da tolerišem. Ja sam isto to već bio preterao i ona je bila preterala. Jednostavno, desilo se mi to. Pošto ti nikad nju nisi, koliko znam, uvredio, ona je rekla čak i da si agresivac. Običan agresivac, ili već šta? Pa, dobro, možda je rekla, ali ja znam da to ne mislim. Kako? Ona je to možda rekla to večer, ali ja znam da to ne mislim. Evo, pitam Lunu šta je sve rekla. Luna, jesi rekla? Rekla sam da se posle ne čudi kada ga nazivaju agresivcem, da se ne buni jer tako se ponaša, tačno to sam rekla. Tad u tom trenutku sam bila jako besna zato što oni, ako si već gledala, mogli si to sako su ti ljudi koji komentarišu to gledali, mogli da vide kako se on, kako je bio besan i kako je udarao u kapiju. Ja sam u tom trenutku stvarno bila sam zabrnuta i obesnala sam da sam ga vidjela da je skinuo zavoj i vidjela sam vam šipku i sve mi se u glavi zbrčkalo i samo sam eto zato tako odreagovala, obesnala sam i eto. Posle smo se mi zakačali, on je rekao da se sklonim od njega, da ga pusti, mene je to uvredilo, onda sam ja tu pukla, njega napala i tako dalje, tako dalje. On vrlo dobro zna šta ja mislim o njemu. Ljudi koji mene pozivaju vrlo dobro znaju da ja ne volim agresivne ljude i da ne bi nikad mogla da budem u vezi s agresivnim čovjekom, tako da to je sve jasno. U redu, hvala. Jackson.